Da si zabio gol, ostao bi još igra. Pavi na prinova, kaže, taj 15-0. Koji ovaj sad što je ušao? Prošu utakmicu sam bio pa se tamo prepirali. Kaže, pa ovo dobar je, kaže, loš igrač se i ne može naći u šansi. Bravo, bravo, bravo! Tako Dario, tako da. Petrik, ne stajat, Petrik! Hej! Ne se bojati!